Pozivam vas sve koji imate saznanja u ubistvu mog prijatelja Vladimira Cvijana da mi dostavite informacije. Garantujem vam potpunu diskreciju da ako vi to ne želite, neću nikada i nikom otkriti vaš identitet, a da ću sa tim informacijama izaći u javnost. Možda ste 2018. u januaru, kada je Vučić naredio da ubiju i bace Cvijana u vodu, nešto videli, nešto čuli. Svi koji imate bilo kakve informacije, javite mi. Ja sam snimio 20-ak videa, neki su trajali po 2 sata, gde sam iznosio dokaze, saznanja. Ono što mi je slala žena Vladimira Cvijana, Aleksandra Cvijan, njegov sin Luka od 14 godina u to vreme, 2018. ima pravo da zna ko su izvršioci ubistva njegovog oca. Aleksandar Vučić je naručilac ubistva i on se od toga ne može spasiti i on mora u zatvor ići. I zato i snimam ovaj video. Aleksandar Vučić je dao u 5 dana nakon smrti ubistva Cvijana, saopštavanja da je Cvijan ubijen, tačnije 5 različitih verzija. Prvo je rekao da će da on objavi oproštajno pismo koje je Cvijan ostavio, onda je rekao da je Cvijan bio pijan, pa je onda patolog čuveni koji je bio i ministar, onaj Ćelavi, čitao onaj izveštaj autopsije, rekao da je Cvijan popio 1-2 pića, znači to što je Vučić rekao je laž. Laži je da ima oproštajno pismo i da će ga on saopštiti i puno drugih laži. Znamo da je Vučić dao nalog svim medijima da 2 godine i političarima ne smeju ni da objave smrt Cvijana i tako dalje i tako dalje. Dakle, Vučić je pokušao da lansira nekih 5 verzija u 5 dana istog događaja, da zbuni javnost, onda je u to vreme lansirao i slučaj onoga Lečića, kako je glumac Lečić, ne znam, sa nekim ženama, devojkama nešto radio. To je takođe bilo da nam skrene pažnju sa slučaja Cvijan i manipulacija javnosti. Ono što je meni Vučić uradio, i tu ću da vas podsjetim, i za šta takođe mora da ide u zatvor, je da ovde u Harlemu je holandska policija uhapsila 3 osobe koju je poslao Vučić u Harlem, da je holandska policija mi rekla: Đorđe, nemoj ići iz Holandije, ugrožena ti je bezbednost, da je holandska policija ovde u Harlemu instalirala ispred moje kuće kamere, da su mi dali jedno dugme koje treba da pritisnem, a koje je povezano sa sistemom kamera i sa policijom, ako vidim nešto sumljivo, da su mi pokazali slike ta 3 lica, 2 sa pasošem Srbije, 1 sa pasošem Hrvatske, koje su me čekale ispred kuće, da sam video da su to Srbi jer su mali, crni i to, a ovde su Holanđani visoki i plavi, tako da se mi lako uočimo ovde u Harlemu gde nema stranaca, da su došli iz Srbije u London, da su tamo iznajmili auto sa engleskim tablicama, s tim autom došli ovde, parkirali se i 3 dana me čekali. Ja sam, eto, hvala Bogu, imao neku prehladu, gripu, nisam izlazio iz kuće. Holandska policija je sve to ispratila, uhapsila ih. Rekla mi da ne idem iz Srbije, ja sam to vama odmah ovde ispričao, mnogi su rekli da su to neke moje tako one manije gonjenja. Znamo da su članovi SPO-a u 90-im godinama u Srbiji svi govorili da ih UDBA prati, da ovo, da ono, da su imali te manije gonjenja. I onda sam ja pomislio, pa sam i pitao, pošto sam imao 5-6 razgovora sa holandskom državnom bezbednošću, pa jeste vi baš sigurni da su hteli da napadnu? Mislim, dobro da su došli nešto da izvide, da gledaju. Kaže, ne, hteli su da te napadnu, nemoj ići. Ja sam ipak otišao u Budimpeštu da bi video mamu. Malo sam i poverovao u te vaše bajke što ste mi pričali, da su ovo bajke što meni holandska policija je rekla. I odmah drugi dan, posle jedne noći u Budimpešti, fizički napad, tuča sa 2 bija bitange, tukao se otac sa jednom, ja sa drugom. Na kraju sam trčao za njima, vio ih, iako su bili
i jaki, veliki, profesionalni, ali sam teo jednostavno da se obračunamo do kraja. Onda sam ja zvao policiju, pa sam onda, znate i sam, ja uhapšen u Budimpešti, pa je hvala Bogu bio nezavisan sudija i tužilac, a i holandski konzul je odmah došao u pritvor, tako da su me brzo oslobodili, pustili, iako je tužilaštvo Vučićevo iz Srbije, kako mi je rekao sudija mađarski, imam ovde i presudu, 5 puta za taj vikend menjalo optužnicu i na kraju došlo i do lake telesne povrede Vučića, državnog udara, raznih krivičnih dela, ali naravno kada je holandski tužilac i sudija pitali gde su dokazi, dokaza naravno nema, osim ovih mojih priča verbalnih, to je sloboda govora u celom svetu, osim u tom komunizmu u kome vi i dalje živite. Dragi prijatelji, Olivera Ivanovića i Vladimira Cvijana je Vučić ubio, tačnije naručio, naredio ubistva u januaru 2018. Godinu dana nakon toga, u januaru ponovo 2019. je bio i ovaj pokušaj ubistva ili šta već na mene u Budimpešti. Vučić mora i za jedno, i za drugo, i za treće da odgovara. I zamislite kad ste vi bili u januaru 2018. na ulicama zbog ubistva Olivera Ivanovića u Kosovskoj Mitrovici, da je opozicija skupila hrabrosti, a znali su da je ubio Cvijana i rekla, ej, nije ubijen samo Oliver Ivanović, Vučić je ubio i Cvijana. Dakle, možda bi već tada krenulo ovaj pad Vučića i da bi ta puna čaša se prelila i da bi narodu pukao film, jer samo na ulici se može ova diktatura i tiranija rušiti i srušiti, i kada narodu padne strah i kada narod vidi da ima hrabrih ljudi koji se ne plaše. Dakle, opozicija je u strahu od Vučića ćutala na ubistvo Cvijana, a znali su 2 godine dok tabloid to nije objavio, i Srđan Milivojević i advokat Ninić. Posle, kada su mene napali 2019. ponovo pored Dunava kao i Cvijana, i ponovo u januaru kao Cvijana i Olivera, svima sam poslao poruke. U to vreme sam bio sa raznim opozicionarima preko SMS-a i tako, čak su me oni zvali, i niko opet nije smeo da reaguje, jer su videli Vučić je krenuo na njega i nisu smeli čak da pitaju ni kako sam. Tako, drago mi je da se sad malo promenulo, da taj strah više nije toliki, da ima puno ljudi koji ih pričaju i kritikuju. I pozivam vas sve još jednom, izađite na ulice, borite se za svoju decu, borite se za slobodu, borite se za pravnu državu. Vučić ne sme biti ubijen, ne sme biti, daj Bože da i ne umre ovako kao Palma. On mora da se zaista suoči sa kaznom, mora da bude do kraja života u zatvoru i da tamo plati pravedno za sva krivična dela, a znamo da je počinio hiljade krivičnih dela, da je mnoga krivična dela sam priznao, dakle javno pred kamerama, tako da svetlo će se sigurno vratiti kada i hrabrost, kada budemo dovoljno pametni i hrabri, kada budemo izašli na ulice i kada uzmemo, da kažem, svoju sudbinu i kada vratimo državu narodu. Državu u Srbiji je oteo jedan kriminalni kartel, jedna komunjarska, komunistička deca koja su se obogatila i koja se sprdaju i osnivaju razne partije koje kupuju svojoj retardiranoj deci, ti njihovi komunjarski roditelji, i poslanička mesta i ministarska mesta. Za njih nije ni bitan više taj neki naziv, demokratska, ovakva, nakva partija, napredna. Znači, mi imamo već 90 godina sa istim sistemom koji maltretira i ljude u Rusiji i na raznim mestima u svetu.
od koga beže svi normalni i ljudi koji neće da ćute i koji mogu da žive od svoga rada. Ja vas zaista pozivam, nema ništa lepše nego živeti u demokratiji, u slobodi, gde možeš da pričaš šta god poželiš i to nema cenu. Ja sam zaista toliko srećan što mi je ova Holandija, da kažem, pružila prvo tu zaštitu kada su me zaštitili od tih bitangi koje su ovde došle, kada su ih sami uhapsili, o tome me obavestili i onda sam posle pobedio tužilaštvo i Vučićevo i u Budimpešti, pa posle u Milanu, u Italiji, isto posle dva dana pritvora. Dakle, u pravnim državama gde postoji pravna sigurnost, ne radi se samo o finansijama i o zaradi koja je zaista ovde sve veća i veća i sve se bolje živi, nego se zaista radi o tom osjećaju, bar za mene, slobode i osjećaju da si jednak. Dakle, ovde i kada kralj ili ministar prolazi ulicom, niko im se skoro ne javlja, niko ih ne primećuje, dođu, sednu u restoran i meni se dešavalo da sednu pored mene razni ministri, ovi oni bez obezbeđenja, niko od građana im ne prilazi, nikog ne zanimaju, nemaju čak ni konobari da im prvi donesu kafu. Znači, ako sam ja kafu naručio pre nekog holandskog ministra, ja ću kafu dobiti, njih niko ne primećuje. Dakle, živeti u takoj državi gde je i onaj što je kondukter u vozu ili autobusu i onaj što je, ne znam, neki doktor, su potpuno jednaki i kada pričaju su na istom, da kažem, nivou, ne postoje te neke, ej, on je u partiji, on je u komunizmu na nekoj funkciji, pa je sad on zaštićen od zakona, može da udara, da ubija ljude kao ovaj sin od Željka Mitrovića sa Pinka i hiljade drugih sinova koji nekažnjeno ubijaju, koji sve to. Dakle, to ovde, hvala Bogu, nema. I odavde mi na sve to gledamo kao neki pakao na zemlji. I hajde zaista da našu Srbiju koja ima predivnu klimu, predivnu prirodu, predivno sve, samo da je divlje društvo i da već 90 godina iste porodice se sprdaju sa ostatkom naroda, hajde da zaista izađemo na tu ulicu, da ih počistimo sve u jednom, da kaže, momentu i sve te SNS tužioce, sve SNS sudije, sve SNS policajce, sve SNS funkcionere, a i drugih tih partija koje su krali novac, koji su koji se sprdaju, koji prodaju ta poslanička mesta i onda mi imamo predivne mlade ljude i druge ljude, stručnjake koje ja ovde srećem po raznim seminarima koji ovde dolaze u Amsterdam i koji zaista rade u vodećim svetskim kompanijama koji su izuzetno cenjeni, izuzetno pametni, a kada uključimo našu skupštinu ili vladu, vidimo najgore. Dakle, da su zaista tamo neki koji su to kupili, platili, dal novcem, dal preko kreveta. Hajde da pokušamo sve to da promenimo i da živimo jedan život dostojan 21. veka. Ja vas sve još jednom pozdravljam, sve vas pozivam da izađete na ulice, da se, jer i borba za slobodu nema ništa lepše. Ja sam ljubomoran na vas što ne mogu da budem tu sa vama, rame uz rame, sa majkom sam još 96. pa 2000. bukvalno non stop bio na protestima, non stop na ulicama i Novog Sada i Bačke Palanke i Beograda i 2000. godina i ono što se desilo mi ostaje 5. oktobra i pre toga jedan od najlepših perioda u životu i moment kada sam se osjećao, iako sa samo 16-17 godina, isto već u to vreme hapšen, tukao se sa policijom, tukao se na ulici, zatvaran, ali taj osjećaj i taj period ostaje zaista nešto, najsrećniji dan i najsrećniji sam što sam bio deo te priče. Naravno, posle je SPS i oni koji su imali pare došli, proterali sve nas koji smo izveli taj 5. oktobar, koji smo se zaista borili za promene i za demokratiju,
i sa svojim prljavim novcem iz 90-ih platili opozicionim takozvanim liderima DOS-a prvo slobodu, a potom i svoje funkcije, tako da su sve te stare članove opozicionih partija već u prvi par meseci poizbacivali i ti preletači su preuzeli tu priču i upropastili nešto što je zaista bilo neverovatno. Ali ja se sećam i perioda da je plata sa 30 maraka na 180 porasla, dakle 6 puta više u roku od par meseci, i taj osjećaj koji smo tada 2000-te imali ipak jedne slobode, i videli smo da su se čak i na izborima menjala vlast i da je Vučić, a i pre njega, da je bilo više promena vlasti u tih 12 godina na izborima, a vidimo da zadnjih 12 godina ova omladina koja je sad napunila 18-20 godina, znači uopšte nikada nije ni mogla da vidi izbore koji mogu da promenu vlast, jer jednostavno u ovoj diktaturi i tiraniji koja je u ovom mutant komunizmu, koji je Vučić kao komunističko dete, čiji su roditelji i mama i tata i brat ceo život i on sam na budžetu, koji nemaju jedan dan radnog staža u realnom sektoru, koji uopšte ne znaju šta znači raditi, koji ne znaju šta znači zaraditi, znači, a stalno pričaju o radu, a vidi se po njima da jednostavno ne znaju o čemu pričaju i da su totalno van pameti. I zaista ovde u Holandiji razni političari imaju i lične odnose sa političarima drugih zemalja, ali to je na nivou da imaju neke iste hobije, da imaju da treniraju isti sport, da čitaju iste knjige. I onda ovde u Holandiji oni je poznato koji holandski političari sa kojim svetskim državnicima imaju dobre odnose, ali ko bi imao sa Vučićem, mislim, kakav on ima neki hobi, sport ili interesovanje, knjige, da bi mogao da stvarno neki lični odnos izgradi koji je na ozbiljnom nivou sa bilo kim. Dakle, iz aviona se vidi da on ne pripada tom društvu nekih aristokrata, neke elite, nego da se radi zaista o jednom kriminalcu, ubici, veleizdajniku, jednoj bitangi koja ne zna ni da priča, ni da se ponaša, i koja i sama po sebi izgleda kao neka karikatura. Tako da, dragi prijatelji, svi na ulice i veliki pozdrav ovde iz hladne Holandije. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.